Ja sam Vladan Simonović, drago mi je. Mislim da je ovo priča koja treba sve nas da zanima. Mi smo obuhvaćeni tom pričom, bilo kao saučesnici ili kao žrtve. Mislim da će svako prepoznati likove iz novinskih članaka koje su čitali tokom poslednjih decenija u ovoj zemlji. Ja se nadam da će gledaocima ovo da bude jedna dobra, divna vožnja. Serija koja zapravo sagledava savremeni društveni trenutak u ovoj zemlji. Nekako čitava serija je pravljena tako sa jednim rafiniranim minimalizmom. Ja sam to odmah prihvatio i prijao mi je takav pristup. Ja stalno pokušavam da spojim art house film i nešto što je komercijalno. To nešto što je trend u svijetu, sad mislim da polako dolazi i kod nas. Ukoliko dozvolimo takvim likovima da uđu u naš život, zaista može da nas protrese onako do kostiju. Pa ja ne vidim da je moj položaj nešto otežan.